Naš gost danas, ja moram priznati na moje veliko zadovoljstvo, gospodin Aleksandar Šargić, Srbija Global, jedan od najgledanijih i možda najuticajnijih kanala alternativnih danas u Srbiji, ako izuzmemo ove nas polusenzacionalističke i tako, znači jedan vrlo ozbiljan kanal. Inače, gospodina, to ću malo da popričamo, koji zapravo nije po vokaciji istoričar, tako? Da. Ali je prevagnula ljubav, prevagnula je svest u tome da nešto neštima i da nešto treba da se promeni. Gospodine Šargiću, dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam puno što ste izvojili vreme malo da popričate s nama. Hvala ti, prijatelju, na pozivu i čast mi je da mogu da govorim za tvoj kanal koji se takođe trudi da iznedri i da javnosti prikaže mnoge, mnoge teme koje su skrajnute namerno, neki možda i nenamerno, ali u svakom slučaju tvoj trud je takođe veliki i ne bih te nikako nazvao polusenzacionalističkim kanalom, kako si se sam onako samokritično nazvao. Dobro. Ja sam prešao na ti. Ne, ne, u redu je, da, mi smo inače na ti, ja po navici volim da nekako persistujem svima u emisijama i nekim drugim prilikama. Pa dobro, sad, da li nas guraju namerno ili slučajno, to bi stvarno mogli da otvorimo kao posebnu temu. I ajde, evo odmah te pitam, kad si već rekao namerno ili slučajno, ja opet mislim da sve što nam se događa nije slučajno, da slučajno zapravo ne postoji. I ja ti se baviš istorijom, da li u istoriji postoje slučajnosti? Pa nema šanse, generalno, mislim, ja uopšte u životu ne smatram da mogu da postoje nekakve slučajnosti, naravno, mislim, mnoge stari čovjek ne može da kontroliše svojom moći, znači, ne smatram da je čovjek gospodar sopstvene sudbine u punom kapacitetu, nego samo do određene mere, a da je iznad toga volja Božja, tako da u tom smislu neke stvari možda možemo da tumačimo kao slučajnost, jer prosto nismo svesni kauzaliteta, znači nismo svesni uzročnika toga što nam se dešava. Ako pričamo o istorijskim problemima i onoga, ako pričamo onome što je zapravo problem nas Srba, Srbije, naše države i naroda, on ne da nije slučajan, nego je to jedna, mislim, milenijumska priča sa dubokim korenima i koju, eto, mi na neki način trudimo se da razmrsimo našim nekim istraživanjima. Doći ćemo malo i do kraja onog čuvenog pitanja, ali ostavit ćemo ga za kraj, neka nas gledaoci malo, neka nas prate pomno, jer ovo će biti interesantna priča. Povod za ovu našu priču je zapravo knjige koje ste izdali i koje nekako zaokružuju vaš višegodišnji rad na ovom kanalu, višegodišnji životni rad i posvećenost. I ono što si ti sinoć istakao, ja ne sumnjam u to da su te knjige koje su sada, znači, dostupne javnosti, spadaju u red sigurno najzanimljivijih tema i vidi se da zapravo negde polako možda se budi ta želja da saznamo ko smo, šta smo, odakle smo. Koliko nam je i da li nam je, po tvojom mišljenju, recimo ova situacija sad koju smo imali, ovo zaključavanje, pomogla da malo više čitamo, da malo više gledamo? Pa, mene je začudilo, recimo, moja prva reakcija je bila da je potpuno besmisleno u jednom ovakvom momentu kada se osnovna ljudska prava i slobode ljudi ukidaju, da uopšte nekog interesuje identitetska pitanja. Pošto sam prosto od sebe. Znači, tu prosto postaviš samo ono elementarno pitanje, mogu li ja na ulicu ili ne mogu, da li mogu, ne znam, da odvedem oca kod lekara ili ne mogu, a ne mogu, na primjer u toku onog vanrednog stanja i tako dalje. Ali, s druge strane, onda sam vidio da ja uopšte ne predstavljam prosečnog Srbina u tom smislu, nego da je zaista raslo interesovanje i ja sam čak obustavio izdanje knjige, je bila prva knjiga, nije bilo Sobe Srba na Balkan, je bila već spremna i onda smo obustavili izdavanje, odnosno štampanje, zbog toga što je krenula ta vanredno stanje i onda su svi pričali kao, da li si normalno, daj sad kad je, kao sad nam to treba, to štivo, tako da si ti potpuno upravo, znači ja sam imao potpuno pogrešnu procenu. Dobro, važno je u svakom slučaju da se priča o tome i da jednostavno polako dolazi do svesti ljudi da nije sve baš kako su nas učili,
ali ostalo je i na tvom kanalu, na moma, bit će još neki od čestitih ovde da se nađe na alternativnoj sceni koji će se baviti tim da malo se što više priča o tome, da ljudi počinu da razmišljaju i da shvataju da nije baš sve kako nam se servira. E sad ja tebe zamolim da ti malo nama ispričaš i da nam predstaviš svoje knjige. Pa dobro, evo, ja u suštini možda je verovatno čudno da tako, eto, dve knjige od, ne znam, 330 strana, znači, oba imaju isti broj strana kao da sam planirao, naravno da nisam planirao. Ja ne da nisam planirao, nego nisam uopšte ni znao da ću da ih pišem, a kamoli da će da imaju obe isti broj strana. I, mislim, napisane su bukvalno u roku od 6-7 meseci obe knjige, što deluje onako možda kao neko skribomanstvo, kao neko takmičenje u pisanju, ali stvarno nije tako bilo, nego prosto kad čovek neko duže vreme istražuje, sad kad te to toliko zaokupi i dan i noć, da ti praktično i kad spavaš misliš o tome, i u snu ti se nekakve zagonetke rešavaju, pre svega recimo neke etimološke zagonetke ili nekakve etnološke, simboličke i tako dalje, nekakva povezivanja vekova, perioda i tako dalje, čak i u snu. Znači, to onda znači da jednostavno to kulja i to je onda samo izašlo iz mene bukvalno poput nekakvog vulkana. Znači, prva knjiga nije bilo Seobe Srba na Balkan, ja sam je napisao zajedno sa istoričarom Mitićem, Aleksandrom Mitićem. I cilj te knjige je bio da pokaže da ne postoji niti jedan autentičan pisani izvor koji dokazuje da su se Srbi doselili u 6. ili 7. veku na teritoriju na kojoj danas žive. Balkan, odnosno Hlm je najstariji naziv, a Hum je, da kažemo, novi izgovor starog naziva. Humsko poluostrovo. Tako da, mi smo tu pokazali, znači, da ono što je ta stara garda tih vizantologa, tih jednostavno plaćenika sistema koji imaju za cilj da kod Srba stvaraju kompleks niže vrednosti i da unižavaju, znači, našu istoriju, naš etnos, da uništavaju jednostavno moral ovog naroda, da su oni zapravo izmislili i potpuno istrgli iz konteksta razno razne deliće starih spisa kako bi napravili jednu sliku iz koje bi neko mogao da stekne utisak, opet kažem neko, ne svako, mogao da stekne utisak da su se neki Srbi ili neki Sloveni doselili u 6. ili 7. veku. Kako su oni to radili? Pa tako što, recimo, jedan događaj koji se desio samo jednom na jednom mestu, ali ga opisuje recimo 4 ili 5 pisaca, oni ga opisuju zapravo, znači, kao 5 događaja. I sada vi, iako nemate priču o doseljavanju, nigde, apsolutno nigde, znači ne postoji nigde da nekakav romejski pisac kaže i Srbi se doseliše tad i tad. Nego vi jednostavno trebate steknete sliku, znači da posle tolikih upada, oni zovu upad, tolikih upada, pa kao ako su upali jedno 200 puta, pa ako je ostalo svaki put po, ne znam, 100-150, pa eto, to je neko doseljenje, tako. Mislim, to je jedna potpuno ovako, da kažem, jedna naivna priča, jedna priča koja sama po sebi ne može da zadovolje elementarne kriterijume istorije kao nauke, a te nekakve kritičke istoriografije. Sad, naš zadatak šta je bio? Znači, moja osnovna ideja je bila staviti sve događaje u prostorno-vremensku ravan i normalno upitati se da li su uopšte ti spisi autentični. Znači, ti spisi koji se nama daju kao nekakav izvor, da li su oni autentični? Šta je prvo pitanje koje postavite kad želite da vidite da li je neki spis autentičan, istinit? Postavite pitanje da li je reč o originalu ili o prepisu. Ako je reč o prepisu, a nema apsolutno niti jednog originala, niti jednog spisa koji se uzima kao osnov za ranu istoriju Srba. Pazite sada. Znači, prva stvar, te spise izvorno, navodno, znači, kao opet kažem navodno, znaš kažem navodno, nemamo originale, znači imamo neke prepise. Znači, te spise izvorno, znači, pišu romejski dvorski hroničari, što znači dvorski propagandisti
romejskog dvora, koji u tom trenutku neprijatelj Srba. Dakle, Srbi oslobađaju teritoriju od Romeja. Mislim, pa da li stvarno neko očekuje da će, ne znam, romejski dvorski hroničar da napiše su Srbi oslobađali Čačak? On će da napiše su Srbi osvajali Čačak, kao što su i Turci smatrali da Srbi osvajaju Čačak. Ali Srbi nikako ne mogu da osvajaju Čačak, mogu samo da ga oslobađaju. Dakle, prvi deo problema je taj, ko piše? Dakle, ko je taj ko piše? Znači, piše romejski dvorski hroničar, pristrasna osoba koja se bavi propagandom. To je prvo. Drugo, znači, ne da nemamo originale, nego svi prepisi koje imamo, apsolutno ne zna se njihov put. Znači, mi ne znamo kada su ti prepisi nastali, ne znamo ko je to radio, zašto, kada, u kom vremenu, mi samo znamo gde su oni naprasno izronili. I svi su naprasno, gle čuda, izronili u Rimu ili oko Rima, mnogi čak su izronili u Vatikanskoj biblioteci. Pa jeste sada, kad vi dođete, recimo, do takvog apsurda, da pročitate, kaže, gde je nađen taj prepis, na primer, Prokopije, pisac iz 6. veka, ali prepis je neki, to, recimo, iz 15. veka. Pa to je 900 godina. Svi sad, znači, neko, kad se gađamo tim vekovima, to možda zvuči onako kao 6. i 15. to, nama to sve daleko. Ma čekaj, čoveče, 900 godina je između tih spisa, mislite, izmijenje za 900 godina, a između toga nema ništa. Znači, nema neki drugi prepis, pa da mi znamo da je bilo tu, pa je stog na taj, pa stog na... Znači, nema toga, nema tradicije prepisa. E, i kaže onda još, a kaže, gde je nađen? Nađen je u Vatikanskoj biblioteci. Kako možda bude nađen spis iz 6. veka, romejski, carigradski spis u Vatikanskoj biblioteci? Znači, on možda bude tamo samo napravljen, da bude tamo falsifikovan, fabrikovan, izmišljen, dopisan i tako dalje. I kažem, eto, to je jedna dosta dugačka i duboka priča koju smo mi morali da razobličimo, da ljudi prosto znaju, jer jednostavno, kada se neko obraća sa nivoa autoriteta profesora, fakultetskog profesora, tako, instituta nekakvog i tako, znači kada mi se daje za pravo da se sa neke katedre, sa nekog medija nacionalnog obraćaju, vi mislite da, to su neki ozbiljni ljudi, to je sigurno istina, oni sigurno neće da lažu i tako dalje. Međutim, naš posao je bio da prikažemo da zapravo je to jedna zapravo petparačka istorija koja se ništa ne razlikuje, recimo, od današnjeg pisanja Kurira, Informera ili bilo čega. I to je isto kao kada bi neko za, recimo, 500, 600 ili 800 godina uzeo pisanje Kurira ili Informera kao istorijski izvor. Verujte da nema nikakve razlike. Tako da, to je, kažem, jedan segment priče, a drugi segment priče je bio da zapravo pokažemo da ni u tim takvim spisima nema nikakve priče o doseljavanju Srba na Balkan. Jedna od ključnih stvari bila je pobiti taj Porfirogenitov spis. Zašto je Porfirogenitov spis bitan? Pa, on je kreiran u ovom obliku u 16. i 17. veku i ja sam to poprilično jasno pokazao i na osnovu jezičke analize. To je, mislim, kako kažem, to je suviše sve očigledno. Onda pokazali smo na kraju krajeva odakle taj spis, znači Porfirogenitov spis kad je pisan, to je još pokojni doktor Tibor Živković pokazao, da je on, znači uzeto je delo koje se zove O krštenju Bavaraca i Karantanaca, tako se zove delo. I samo je zamenjeno Srbi i Hrvati umjesto Bavarci i Karantanci. Znači, delo je potpuno isto i tako dalje. Znači, mislim, jedan smešan falsifikat, ali je jako bilo bitno jezuitima da izdaju jedno takvo delo radi stvaranja nove istorije. Zašto? Pa upravo zato što u svim tim drugim spisima nema pomena doseljenja Srba. Gde ima pomena doseljenja Srba u jednoj više nego smešnoj i naivnoj formi? To je to delo koje se pripisuje Konstantinu Porfirogenitu. Nije isključeno da je on nekada nešto pisao od toga, neke glave. Moguće je, nije tako nešto isključeno. Mada je i to malo verovatno, ali te glave
koje se tiču Balkana, Srba, Hrvata, Dalmacije i tako dalje, one su definitivno kreirane krajem 16. veka i početkom 17. To znamo i po tome što je Mavro Orbin u svojim rukama držao i citirao to isto delo, koje se sasvim drugačije zvalo i nije imalo epizode o doseljenju Srba i Hrvata. Sve te dokaze izneli smo i u knjizi. Ali dakle, bilo je jako bitno da se lažira i kreira jedno delo u kojem će doslovce biti rečeno i dođoše Srbi tad i tad. Tako da, ja bih tu možda malo, gledam da kao možda u najkraćim crtama, jer pak je to mnogo duga priča. Ta knjiga, recimo, nije bila Srba na Balkanu, ona nosi, znači ona kreće od nekog pregleda kad je krenulo to lažiranje istorije, pa onda idu nekakvi etnološki dokazi da se pokaže zapravo to etnološko jedinstvo naroda koji živi, ne znam, u 4., 5., 6., 7. veku, 8., 9., da mi nemamo praktično do cara Lazara, mislim, imamo jedan kontinuitet simbola, načina života, grnčarije i tako dalje. Znači, ono što je materijalni dokaz, ono što se ne može lažirati ili što je teško lažirati, pokazuje kontinuitet. A ono što može svaka baba da lažira, da napiše na nekom parčetu arti je nešto, tu možemo da pišemo tako što hoćemo, znači papir trpi sve, možemo da napišemo i da smo Marsovci. Tako, tu bih eventualno možda sad, da ne bi ovaj monolog predugo trajao, skratio tu priču o toj knjizi, a druga knjiga se bavi etnologijom Srba, i osnovni razlog za pisanje te knjige jeste ogroman, neverovatan broj zloupotreba koji se pojavio i manipulacije koje se pojavio u poslednjih desetak i možda čak i 20 godina i na temu stare vere Srba i generalno i drugih slovenskih naroda, i to iz kuhinje KGB-a, iz kuhinje tih ražalovanih komunista u SSSR-u i u Rusiji, i to je nešto što je donalo zaista vrlo pogubne duhovne posljedice. S druge strane, ključno je bilo sintetizovati neka vredna zapažanja, ne znam, Čajkanovića, Nodila, Petrovića i tako da, drugih naših starih etnologa, staviti ih u jedan koherentan sistem i konačno se odupreti toj lažnoj priči da su Srbi bili mnogobošci. Znači, Srbi su bili jednobošci i to je, recimo, dokazano u ovoj knjizi. Verovali su u trojičnog Boga, što je jako važno, znači da ideja o trojičnom Bogu potiče ovde sa Balkana, tu joj je koren i onda se širi dalje ka drugim pravcima Evrope, Azije, pa čak i Egipta. Dakle, značaj te knjige jeste da konačno srpsku etnologiju, srpsku keobiče, veru staru i srpske simbole stavi u jedan realan, istinit kontekst, zato što samo preko njih i preko arheoloških dokaza mi imamo apsolutno čvrste, jasne i nedvosmislene dokaze o autohtonosti Srba. Eto, to bi bilo, da kažem, u najkraćem. Ono što u svakom slučaju preporučujemo našim gledalcima, bit će ovde i linkovi dole u opisu gde mogu da poruče knjige, to je da se pozabave i da malo čitaju. Nema nam druge nego moramo da čitamo. Oni koji su nam sve ovo servirali, čitali su dosta, tako da negde ako hoćemo da im pariramo, moramo mi da čitamo. Meni sad negde samo zanima, sve mi to sad znamo, eto, i vi ste to objasnili, i neki drugi autori, radite te priče vi na kanalu, mi na kanalu, imaš gomila kanala koji to radi, znači priča se o tome, klinci to polako usvajaju, Rusi imaju divne one aplikacije na telefonima o svemu tome i tako dalje. Dobro, i šta sad? Pa, nema šta sad, to je natapanje zemljišta, to je jednostavno đubrenje zemljišta da iz nje izrastu pravi plodovi. Mi nemamo mogućnost da menjamo sistem institucije zato što su one okupirane. Kad su one okupirane, možemo sad mi da vodimo tu polemiku. Da li je to, ne znam,
ne znam, tajna konvencija, da li je to majski prevrat, da li je to 45-a, da li, mislim, to sad možemo da idemo u den, mislim, pre svega gubitak srpske države, pad srpske države srednjevekovne je označio početak falsifikovanja srpske istorije, mnogi to uprošćavaju, svode to na nepreku priču o Berlinskom kongresu, to je majka Jana dok se dođe dotle, mislim, to već kreće za vreme rušenja države Đurađa Brankovića, već tad kreću lažiranja i generalno okupacija srpske nauke, kako kreće? Pa ako ti neko lažira žitija i lažira ti povelje 1440 recimo godine, 1430, znači on te već tad praktično okupira buduće naučne institucije, znači što ćeš ti da se sutradan pozivaš na tako na te na ta žiti te povelje i da učiš pogrešnu istoriju. Mislim, ja sam u svom životu se dosta bavio problemom, dok se nisam recimo ovim bavio problemom kao mogućnosti nekakve promene, promene institucija. Znači, to je jedna duga i bolna priča. Države poput Srbije pa nemaju suverenitet i retko koja država danas ima suverenitet. Ja recimo kad sam bio u Nemačku, ja sam se zaprepastio na primjer koliko je nizak suverenitet Nemačke. Na primjer, činilo mi se u nekim aspektima života da je Srbija slobodnija zemlja od Nemačke, recimo. Fascinantno, možda nekom to zvuči, možda zvuči nenormalno, ali ja sam to vrlo plastično doživio na ulici među ljudima i video kako to može da izgleda. Znači, teško je mnogo doći do te promene. Zašto ta promena, ona znači ti pipci korumpiranih institucija, oni idu, oni nisu samo u Srbiji. Oni su i van Srbije, u inostranstvu. Znači, oni idu ka centrima moći u Evropi, u svetu i tako dalje. To je sistem spojenih sudova. Tu već dolazimo do priče o nekakvoj dubokoj državi, ovaj svetskoj, koja nikakav novi fenomen nije. Problem je samo u tome da li se ta vrsta moći javno deklariše i da li prelazi u sferu javnog u ovom vremenu u kojem živimo, ili pokušava da i dalje ostane, da kažem, u nekoj sferi iza zavesi, tako da je, čini se da ona pokušava sve više da izađe u sferu javnog, kao da se nekako vreme istorijsko ubrzava i da postoje nekakvi ciljevi koji ne mogu da čekaju. U tom smislu, jedna zemlja ko što je Srbija, šta ona tu može? Znači, mi možemo da se borimo isključivo za uverenja ljudi, za to da, znači, i staro i mlado poveruje u istinitu priču o sebi, da počne sebe drugačije da sagledava, i to je ta pobeda. Ne treba tražiti pobedu, super je, ja bih volao da mi pobedimo u institucijama, ali jednostavno kada ljudi prestanu da veruju u laži kojim se serviraju, a prestali su da veruju, znači, kada to postane toliko masovno, onda jednostavno se i taj školski sistem obesmisli. Pazite, znači, mnogo je smešno, znači, ne znam, izađe taj Radivoje Radić, na primjer, da neku izjavu negde, njemu se ljudi smeju, njega ljudi pljuju, znači, ne znam, okej, ajde, kao, nije to sad merilo svega, ali, ne znam, znači, pogledaš, ne znam, ima, ne znam, neki njegov klip, ne znam, ima lupam 3000 pregleda, 100 lajkova i 1000 dislajkova, na primjer, ljudi. Šta te govori, čoveče? Mislim, kome ti šta predaješ? Mislim, čekaj, znači, gde si ti, znači, ne radi se tu sad kao da si ti popularan ili nepopularan, nego radi se o tome da ti niko ne veruje, čoveče. Džabe ti pričaš, te institucije više gube smisao. Tako da kažem, eto, ja tu vidim smisao. Znači, vidim smisao u tome da ljudi počnu da veruju u druge stvari. Kada su Amerikanci okupirali svet, oni ga nisu okupirali oružjem, nego Hollywoodom, uverenjima, znači, da poželiš da nosiš farmerke, 500 kec ili ne znam ni ja. Znači, ti ih sam tražiš, juriš po svaku cenu da kupiš, recimo, to, a ne znam, neke tamo suknjene pantalone koje su možda tebi prirodne da nosiš i tako dalje. Znači, tu vidim, da kažem, šansu i smisao. Kakve su šanse da se, recimo, srpski istoričari slože, ili barem jedan deo srpskih istoričara, ili
kako ih sada nazivamo, da autohtonistima, šta gotovo bilo, ovaj, da barem ljudi koji veruju da nije istorija ovo što učimo u školama, da recimo napravi se jedan konsenzus, da se naprave barem tri tačke oko kojih se slaže, jer evo upravo da. Sada si spomenuo, ja se s tobom slažem, i ti ja kad sednemo, pa opet se nećemo složiti kad je u stvari počinje da, ovo da, što se došao, da. Dešava. Da li je to 841. ili 880. ili 903. Ali da li postoji mogućnost nekada da se ljudi jednostavno slože i da li će moći Srbi bilo kad da se zapravo nekako slože pa da nešto naprimo? To je, ja mislim, prvi korak. Pa gledaj, ja razmišljam znači potpuno nekonvencionalno i razmišljam potpuno, kako da kažem, razmišljam kao zapravo kao gerilac. Znači Draža Mihajlović, na primjer, on kad nije mogao da se suprotstavi recimo na primjer količini nemačke sile, on je rekao rasturite se u trojke. I to, a zborno mesto je tad i tad tu i tu i onda se opet formira veliki skup. Ja mislim da zbog količine izdaje, prodatosti elite, zbog količine izbušenosti naše države na svim planovima, nije moguće uopšte napraviti nekakve krugove. Zato što svaki krugov, sve ti, udruženja, krugovi kad se prave, to je odmah tema za UDBA. Znači, odmah je to tema za državnu bezbednost, odmah je to tema za, i to ne bi bio nikakav problem da ta državna bezbednost je patriotska, tako. Znači, to bi bilo super, oni bi možda i podržali to tako nekako, pa bi rekli, momci, šta vam treba, da mi to pomognemo malo. Ali, nažalost, to nije tako, mislim, ili je ta situacija malo komplikovanija. Tako da sam ja uvek pristalica toga da se da se radi individualno. E sad, naravno da ste u pravu, da bi bilo super da nemam pojma ljudi stvaraju neke krugove, da stvaraju nekakve lobije, da stvaraju udruženja koja će se boriti za nešto, pisati neka pisma, obraćati se javnosti, obraćati se institucijama, tražiti, ne odustajati, znači pisati patrijarhu, pisati vladiki jednom, vladiki drugom, predsjedniku, premijeru, vršiti stalni pritisak i tako dalje, tako dalje. Ja se slažem da bi to bilo dobro, ali ja prosto pričam iz iskustva. Znači, iz iskustva pokušaja udruživanja ljudi, da to je uvek meta, znači, tih nekakvih struktura koje odmah rade na tom... To se vrlo lako razbija. Znači, to su, ubaci se jedna buva, ima to Aca, hoće nešto iskoristiti za sebe i kraj priče. Onaj misli da ja to nešto njega koristim. Ne mora čak ništa van toga da ide. A ne znam, ja sam recimo pričao na primjer sa Radovanom Damjanovićem, na primjer, pošto sam s njim blizak ovako, i onda pričali smo predno 2-3 godine, pošto je bilo nekih naših ljudi, na primjer, iz inostranstva koji tako pitaju, pa znaš, daj da nešto se napravi neko objedinjavanje, onda sam video da i on deli moje stavove. Opet iz iskustva, mislim, koje ima. Da li je u ovoj fazi možda dovoljno da se krene na neko, kako da kažem, širenje znanja, u smislu da se recimo ujedini nekoliko ljudi koji bi bili u stanju da urade edukaciju za početak. Bez tog napada na institucije, jer su ti, kažeš, previše mala sila da bi moglo bilo šta da se uradi, a da se ne rasturi ta sila. Pa, gledaj, ja recimo, ne znam, znači pokušao sam par puta. Meni je mnogo teško zbog toga što ja imam stalno osjećaj da neke stvari koje radim, neki ljudi namerno ruše. Ne meni da ruše, nego ruše zato što nisam ja njima bitan. Ja sam potpuno nebitan. Ne, naravno, nego ruše, nego ruše, ruše zato što se bave senzacionalizmom koji žele da prodaju i da unovče. Pitanje je da li ih neko i plaća da to rade. Ajde, ja ću sad da budem neko ko neće da bude paranoičan, pa ću kažem, eto, ne plaća ih niko, nego, eto, oni to rade da bi zadovoljavali sobstvenu sujetu. Znate, kad neko počne da priča sa apsolutnom samouverenošću o tome kako je 80 miliona Srba sišlo sa Marsa u svemirskim brodovima i naselilo svet,
i to, kako se zove, predstavlja kao nekakvu tajnu istoriju koju je saznao u Vatikanu. Znači, ja mogu samo da se, znači, ne znam, ono, meni rogovi mi izrastu, razumeš? Znači, zato što sam se polomio, recimo, Mitića, polomili smo se, razumeš, da konačno taj srpski autohtonizam izvučemo iz te, baruštine tih laži i bajki u koje je on namerno gurnut da bi izgledao debilno. Znači, neko je namerno gurao srpski autohtonizam u te debilne, znači, bukvalno moja, ne manje da kažem, nego debilno, zone, kako bi svako ko, ko kaže da, ne znam, bilo na koji način kritikuje zvaničnu paradigmu, da izgleda praktično kao klovn. E, i uložiš toliki napor za to. Zašto kažem toliki napor? Pa recimo, na primjer, ja nisam istoričar, ali, znači, kad sam pisao knjigu, ja sam išao dotle da, na primjer, svaku tvrdnju koju dam, potkrepim naučnom referencom. Ja sam išao dotle da potkrepljam čak i opšte poznate tvrdnje, gde meni ljudi koji su doktori nauka kažu, daj bre čoveče, alo bre, ne preteruj, razumeš? Znači, to su opšte poznate tvrdnje, ne moraš da imaš za to referencu. Ne. I za to ću da stavim referencu, razumeš? Znači, da dam potpuni naučni jedan okvir i da ispoštujem naučnu proceduru da bismo konačno pobedili tu bandu iz institucija, razumeš? I onda neko izađe i to radi. I sada ja treba da se bavim njime ili da ga zovem na nekakvu sabornost. Čače, ja mogu samo da mu kažem da poseti psihijatra i to je sve što ja mogu da mu kažem. Znači, a u suštini problem je u sledećem, što naši ljudi su generalno očajni i nezadovoljni životom i onda, znaš, što se pojavi luđa priča koja je kao veća fiks ideja, odnosno stvara veću sliku moći o nekakoj davnošnjoj moći naroda ovog, srpskog, ona se lakše onda prihvata, ona deluje kao bolja uteha. Znači, ona bolje teši narod koji grca pod jednim beslovesnim vladarom kao što je Vučić, a oni pre njega su bili još gori. Tako da, ja zato ne vidim smisao da trošim energiju da ubeđujem bilo koga. Znači, čovjek koji ima 70 godina, znači, koji je proveo celu karijeru, namerno izgovaram ime i prezime, potpuno nebitno. Znači, celu karijeru proveo u čitanim novinama. Nije još zalećio svoju sujetu, nego mora da diže nekakve lažne kipove, lažnih idola, koji arheološko potvrđeno nikad nisu postojali kod Srba. Zašto? Zato što on mora da bude u nekakvom narcisoidnom centru pažnje. Da li ja treba sada da jurim njega da mu objašnjavam, čoveče, nemoj to da radiš. Polomi se da prikažemo da Srbi nisu bili nikakvi pagani, nego su imali jedan vrlo razvijen versko-mitološki sistem na kojem je izraslo i hrišćanstvo, i mitraizam, i egipatska religija, i hinduistička religija, sve je iz tog izvora, a ti nas prikazuješ kao neke, vrate, indijance koji igraju oko nekog drveta. I sad ja to treba da objašnjavam čovjeku od 70 godina, koji može otac ne vode. Znači, opet samo mogu da mi kaže da ide kao psihijatra. On zna ko je taj, ako bude gledao, znaće kako se zove, tako da mu ja savjetujem da ide kod psihijatra. I ako nisi zadovoljio svoju sujetu i svoju narcisoidnost do 70 nekih godine, brate, nećete ništa zalečiti. Tako da ne vidim uopšte poentu stvaranja nekakvih udruženja, nego, brate, zaroni, piši, radi, ostavljaj te tragove, znači, koji su u skladu sa naučnom metodologijom. Meni to nije drago sad kao, znači, ta naučna metodologija, ona je prilično ograničena. Ja ne smatram da je ona, da je ona kao sveto pismo, ali prosto da bi, da bi funkcionisalo u ovdašnjem poretku, mi moramo zadovoljimo te formalne kriterijume. Ok, zadovoljili smo ih i onda smo dali naše argumente. Tako ja vidim borbu, znači da svako, i na kraju Srbi su naš uvek bili individualci. Gledajte ti sad recimo, na primjer, ne znam, Srbi, to je u suštini istorija. Srpska istorija je istorija velikih pojedinaca. I ja to tako vidim. I, odnosno velikih, mislim, istorija pojedinaca koji su svojim trudom nešto ostavili u ovom narodu. Ali kao pojedinci.
Jer taj zapadni Banat, nemam pojma, zapadni Banat ne bi bio u Srbiji da nije bilo Mihajla Pupina. Znači, ne Akademije nauka, ne udruženja fizičara, ne udruženja istoričara, nego jednog jedinog Mihajla Pupina. Ende, tačka. I to je to. Znači, imali smo Mihajla Pupina. Ja tako vidim stvari. Znači... Dobro, čekaj, ali to onda implicira, pazi sad da. Što si rekao, implicira da hoćeš da kažeš da je tada prvi put Banat došao u sastav Srbije. Ne, ja ne pričam o tome kad je, nego pričam, pa ni ove mnoge teritorije danas nisu u sastavu Srbije, a istorijski pripadaju Srbi. Ovaj, da vam posla, ja u knjizi nije bilo seobe Srba na Balkan, o Banatu pričam, pa tuga je što je ovaj drugi deo Banata ostao u Rumuniji, znači pričamo o geostrateškoj podeli o kojoj odlučuju velike sile i odlučuju Amerikanci, Englezi, ne znam, i Francuzi. I onda, znaš, eto, kao tu je bio neki Mihajlo Pupin da kaže ja sam rođen tu, ne možete da mi uzmete tu zemlju, eto, to. Ja sam rođen u Idvoru. Zaboravio si Rusi. Da, Rusi. Da nabraješ u velike sile koje određuju gde će kod... Da, ali čini mi se da je to ono, pošto je to... Da, dobro, hoćeš da kažeš ovo da je bilo posle prvog rata, da, objektivno ta teritorija je izašla van Srbije zahvaljujući nekim drugim okolnostima. Tako je. Iako imamo da je, ne znam, jedna vladarska porodica posjedovala veći deo te teritorije, katastarske i tako dalje. Tako je. To je, mislim, priča o Rumuniji, to je, mislim, stvarno jedna od najstrašnijih priča srpske istorije. Mislim, to prosto, ja ne znam uopšte, ne znam ono to, ne znam da li to u horor ili u naučnu fantastiku da smestim. Znači, vas da 30 miliona ljudi koji imaju jedno, mislim, poreklo to naše, danas budu neki Rumuni koji pričaju nekim jezikom koji je miks kao nekog vulgarnog latinskog i srpskog jezika, gde nemaš, znači, ja mislim, ja ne znam, pa jedno 90% toponima, ako nije i 98% toponima u Rumuniji, je srpsko, mislim, razumeš? Mi se dobro razumemo, ja sam ticam u konsti bio u Jašiju i tamo razgovaraju s tim ljudima, skapiram u stvari da ja njih dosta dobro razumem i oni mene, naravno. Ima dosta sličnih reči, tako da tu se slažemo. Ali ne znam da li znaš podatak, vjerojatno znaš da sad jedan deo Rumuna, to smo uspeli da namestimo čak da ispada da su poreklom Hrvati. Ej, da, pa kako ne bi znao, Krašovani, pa da. Znaš, to je, ja sam se, znači, provalio od smeha. Znači, pa dobro, to je slika naše države, mislim, naše, pre svega takozvane naučne elite. Gledaj, mnogo je to dubok problem. Naprimjer, mene uopšte nije bio problem da se zamerim, tu bilo je nekih pacijenata, nekih psihopata koji posle su se bavili tim, kao, pljuvali su me organizovano što sam ja, da kažem, skupio hrabrosti, ja kažem koja je uloga Vuka Karadžića, koja je uloga Jovana Cića u toj desrbizaciji određenih prostora. Tako i ti Krašovani, na primjer, gde sam se provalio od smeha, kao gledao sam neki kao dnevnih, to je Krajova u suštini, mislim, što je opet srpski toponim, i onda kaže dnevnik za Hrvate Krašovane, a onda pričaju prizrensko-timočkim dijalektom, mislim, čoveče. Znači, ljudi puste čoveka Krašovana, on priča prizrensko-timočkim dijalektom, a onaj voditelj vesti čita vesti na ovom uštogljenom hrvatskom sa umekšanim onim šrčeće i tako daje. Znači, stvarno smešna priča, ali to je naš. Mislim, oni imaju podršku katoličke crkve, nije to nikakva svemoguća stvar, nego više to naša nebriga. Nije interesovalo, znaš, znači, jednostavno, nije, pazi, a nije to rekao, ok, rekli su i neki Rusi, ali Cvić je uveo pojam makedonskih Slovena u srpsku nauku, tako. Znači, makedonski Sloveni. Čekaj, čoveče, ako su tu živjeli Srbi, i sada, ako po zvaničnoj nauci, mislim, što takođe nije tačno, ali nema veze, znači, ako su postojali Sloveni, pa su iz Slovena nastali Srbi, što takođe opet nije tačno, i to je dokazano da nije tačno, i dokazano da je pojam Srbin stariji od Slovena. Ali nema veze, ajde da sad pratimo taj zvanični diskurs koji je pratio Cvić. Znači, Sloveni, pa Srbi, okej, i sad su Srbi, i sad tu u Makedoniji danas su živjeli Srbi u 7., 8., 9., 10., 11., 12., 13., 14., 15., 16. veku, i odjednom, u 19. veku se pojavljuju makedonski Sloveni.
Znači, to je jedna, znači, pozivite koja je to naučna fantazija, znači, to je reverzir. Oni su, znači, od Slovenija nastali, su Srbi i onda su se ponovo vratili u Slovenija. Znači, za koga je Kraljević Marko makedonski Slovena, ne Srbin? Pa za Cvijića. E, isto tako ovamo. Jer oni jednostavno, iz nekakvih svojih ideoloških razloga, Cvijić je gurao tu priču o dinarskoj supremaciji. On je vrlo se ružno, recimo, na primjer, izražavao o šopima, uopšte o tom istočnom i južnom delu našeg naroda. I onda, a Vuk Karadžić je uradio mnogo bitnu stvar. Znači, on je sve te dijalekte, znači, pre svega prizrensko-timočki, pa i kosovsko-resavski, ne samo što ih je on, da kažem, odbacio i sekao, nego je prosto njih prikazao kao nedostojan, kao jedan, kako da kažem, kao neke govore koji su govori nekih primitivnih ljudi. A zapravo to je govor naš stari govor srednjeg veka, naših povelja, to je govor Nemanjića, čoveče, ne baš bukvalno, ali to je najbliži govor govoru srednjeg veka. I sad, jednostavno, nije to tako naivna priča, jer je Beč gurao to, da se to tako uradi, zbog srpsko-hrvatskog tog dogovora jezičkog, i tako dalje, jer su oni radili na duže staze, da to zamešaju u neki srpsko-hrvatski jezik i da onda posle toga odvoje pokatoličene Srbe po Dalmaciji, koji nisu, mislim, čuli za pojam Hrvata do tada i tako dalje. Mislim, jedna mnogo velika politička priča. Pa dobro, suštinski možda se svede u jedan pojam koji stalno se ovde izbegava i stalno se brani, a to je pojam jugoslovenstva. Jeste. I to je ono što se ovde, jedan od velikih tabua, to je udar na jugoslovenstvo, i ja vidim da kad god mi spomenemo da je jugoslovenstvo najveće zlo koje se desilo Srbima, odmah se izranje, recimo, Titovi, ne znam, neke druge stvari koje su nesumnjivo komunizam, koje su nesumnjivo obeležile, ali tako, jednu epohu, ali moramo priznati da svega toga ne bi bilo, da nije bilo jugoslovenstvo, i upravo te ambicije da se mi odreknemo našeg izvora. I to što ste vi u raznim emisijama sjajno prikazali, ja se tim apsolutno slažem, da je Srbija trebala da ide prema jugu, gde smo nastali, a ne na zapad, gde nismo mogli šta da tražimo dok ne ojačamo kao država, kako da kažem. I da je to zapravo koren. Pa greška je u etapama, znači nije sporno ništa. Znači, naravno da je trebalo oslobađati sve srpske zemlje, to niko ne spore. Skoro sam na radio Serboni slušao. Pa da, ali nije moglo da se uđe u neprijateljstvo sa Bečom, koji to u trenutku znači dok ti ne ojačaš svoje teritorije. Tačno, a Turska propada, znači prosto moraš ideš ka tome, zna se gde se kšireš. Tako, znači to je bila partija šaha koju su Obrenovići znali da igraju. I igrali su. Da, znači oni su prosto igrali tu partiju šaha i sad se to ljudima ne sviđa, naravno, ta priča, jer mi treba da se busamo u grudi i tako dalje, ali prosto brojke neumitno pokazuju da je Srba danas trebalo da bude 40 ili 50 miliona, da nije bilo tih gubitaka u ta dva svetska rata. Pazite, bili učestvovali su i drugi narodi u tim ratovima, pa nisu imali takve gubitke kao Srbi. Zašto? Pa zato što neko ko je vodio Srbe, apsolutno ga nije zanimalo. Znači, nije ga zanimalo da li će doći do takvih žrtava ili neće doći, kolika je cena. I onda se sve te priče zaodenu u nekakav epo Kosovo. Epo Kosovo uopšte ne govori o tome. Znači, to je isto jedna pogrešna priča i nije sporno stradati. Svi mi na dnevnom nivou podnosimo neke žrtve da bi nešto uradili, uspeli, ali svako od nas, kad treba nešto da radi, on kaže, čekaj, okej, ja ću sad da se žrtvujem. Nije sporno. Ali da li ću ja postići uspeh? Da ću ja doći do cilja ili neću doći do cilja? Jer mi sa svim tim žrtvama nismo došli do cilja. To je problem. Tako da je, mislim, priča sa, recimo, Milanom Obrenovićem je ključna. Zato što je, vidiš kako je on predstavljen u našoj historiografiji, predstavljen kao ti si imao emisiju o tome. Vrlo kvalitetno. Znači, on je kod nas predstavljen praktično kao jedna raspikuća, kao jedna bitanga, kao jedan lopov, kao jedan prevarant, kao jedan kockar i probiset i 0-1 i izdajnik. A on u stvari obnovio srpsku kraljevinu. Pa da. To je najsmešnije. Ja sam oduševljen. Danas ima ljudi koji meni kad pričaju, on ti je, znaš šta je on radio, i spominje se ta famozna tajna konvencija, pljuju ga zbog toga što je popisao sa Nemcima. Reku ljudi, ali to je bila politička realnost. Pa čekaj, ja stalno volim da pitam, okej, kao to je bilo 1880. godine.
Ovaj, pa prošlo je, bre, čoveče, 130 koliko godina, više ne mogu ni da izračunamo tad, pa što, što, šta, ko vas danas sprečava, šta? Sprečava vas Milanov potpis koji je otišao odavde kao niko i ništa, tako. I ovaj, sad vas Milanov potpis na tajno, koja je, uzgled budi, ako se dobro sećam, trajala 10 godina, ona imala neki rok trajanja, čini mi se da je konvencija imala, imala neko oročenje, ovaj, ne držim za ne. Pa mislim, znači, jer Milan je imao dil sa Austro-Ugarskom, da se širi ka jugu i njegova ideja je bila da izađe na Drač, da izađe na ovaj, praktično da spoji Moravsku, Vardarsku, znači tu žilu kucavicu Evrope, glavnu tu ovaj, trasu i naravno ideja mu je bila da uđe i u Šopluk. I nije on ušao u Šopluk ono kao za rat s Bugarima što je bio lud, neuračunljiv, ne, on je imao, kako se zove, nekakve dilovi dogovore. E sad, problem je u tome što naši ljudi isto neće da kao se uključu u tu priču. Ne, neće kao, mislim, eto, mi smo uradili na 4-5 emisiji, kao prvo je bilo mnogo većeg otpora, pa su ljudi malo uzeli 2 i 2 pa videli šta i kako, vezano za negativnu ulogu Rusije u tim ključnim prelomima. Ne, ovde je ogroman problem, izvini što te prekidam, to je upravo to sam te da kažem. Ovde se Milanu zamera to, pazi, to što je meni fascinantno. Obrenovići su se trudili koliko toliko da sačuvaju srpske glave. Karađorđevići su ih ono, banalizovali i dan danas tu živimo s uverenjem, ajde mi da ratujemo ponovo, ludilo i tako dalje. Ovaj, i onda njemu zameraju što nije ušao da pomogne Rusima u napadu na Turke. Ovo je realno čovjek procenio, nisam sastavio vojsku, vojska mi je nemoćna, što im ja sad se kačem s Turcima, neću. I on je stigao, malo je zakasnio, ruska politika i sad to uzimaju, kaže, da, Rusi, ma kako ne. Sa pravom se oni ljuti na nas, sa pravom su im mogli favoriti i tako pa dalje. Pa to je laž, to je laž. I ja postavljam ovog pitanja, koli, čekajte, ljudi, mnogo je dublji problem. Taj čovjek se bavio ovaj, upravo time da sačuva jednostavno koliko toliko da sačuvate narod. I drugo, ono što je bitno, što narod mora da shvati, a ti to odlično razumeš, velike sile su podelile ovu teritoriju. Yes. Srbija, dole do juga, a Kosovo i Metohija su upravo sada veliki primer. Znači tamo, tačno zona odgovornosti je tako kako je podeljeno u 19. veku između velikih sila. Ova yes. teritorija na kojoj mi živimo je pripala Nemačkoj. I to ljudi moraju da shvate. I mi moramo u okviru toga, ne da budemo švapske ulizice, ali u okviru toga da tražimo jednostavno rešenja koje možemo da nađemo za sebe. I da se ne nadamo da će nam neka velika čuda sila pomoći, Amerika, Rusija, ne znam, Kina, neće. Ovo je teritorija koja je pripala Nemcima i dok se ta pa, nažalost, ne razreši, nema nam pomoći. Nažalost, no, mi smo stvarno u toj, da kažem, jednoj lošoj ovaj, geopolitičkoj poziciji. Ne znam koliko smo tome mi doprinuli, a koliko je to tako moralo da bude. Uglavnom, činjenica je da Šiptari nisu oteli Kosovo pobedom u ratu, nego brojem ljudi. Znači, brojem ljudi, što je poslužilo kao osnov velikim silama, ili tako, da im daju za pravo da oni na nekakvim njihovim referendumima ocepljuju tu zemlju. Znači, ali je ključno bilo ono kao ko je većina na toj zemlji, njemu ona i pripada. Znači, na tom principu se zasniva o time Kosovo. E sad, da je Srba danas 30, 40, 50 miliona, taj faktor bi bio potpuno nezaobilazan u tim geostrateškim razmišljanjima. Kao što danas nas ima 6-7 miliona u Srbiji, ne znam, miliona u Republici Srpskoj i to je stvarno jadno. To je, znači, mi smo danas na četvrtini ili petini ili šestini čak onoga što je trebalo da budemo, na primjer 10% da budemo pa, realni. Pa, ajde da kažem da sam ja tu možda čak i pesimist. U svakom slučaju, mislim, što se tiče te priče, zbog čega su Rusi podržali Veliku Bugarsku i zbog čega je došlo do tog problema koji nas košta posle mnogo kroz istoriju, to se najbolje vidi iz načertanija onog Garašaninovog, koji je rusofil bio. Znači, nije on, da. Svi su oni bili rusofili, da. To se ovde izvrdeva sa drugom. I Milan je bio izvorno rusofil. Svi su, da. Brenovi su izvorno rusofili bili. Jest, mislim, Srbin je po defaultu rusofil, tako da ništa to nije sporno.
Međutim, vidi se iz onog, jer, znači, pa mislim, to niko ne krije. Znači, Moskva, odnosno Rusija, ima tu fascinaciju Carigradom. Tako je. I to je njima cilj. Znači, mislim da čak kao tu postoji neka sad borba, da je čak Putin nešto radio na tu temu, jer kao Carigradski patrijarh mora bude rođen tamo, na teritoriji Turske. I mislim da je nešto rađeno na tu temu i da oni jednostavno tu čekaju moment, zapravo je da moguće da će doći do momenta kad to neće biti, ne znam, neki Grk pod uticajem već ko zna koga, nego će biti Rus, na primjer, ovaj Carigradski patrijarh. Uglavnom, znači, ta njihova fascinacija Carigradom i tim Trećim Rimom, takozvanim Trećim Rimom, je dovela do toga da oni Srbe vide kao konkurenciju. I to je prava istina. Može to nekom da se svidi ili ne svidi, ali prosto jedini narod s ove strane Bosfora i Dardanela, koji je imao u istoriji takvu vrstu uspona da je došao do Carigrada, i to više puta u istoriji, znači ako ćemo... Čak i davao neke vladare, da se... Tako je, i davao vladare, brojne vladare i rimskog i romijskog carstva, je bio srpski narod. I onda normalno, znači u toj nekakvoj odnarođenoj eliti u Rusiji, koja je poprilično bila germanizowana, odnosno jednostavno... I dan danas je. Da, ona nije gledala sentimentalno na tu celu priču. Oni su procenili da im je bolje da guraju Veliku Bugarsku da bi sprečili prodor Srbije ka Carigradu, jer su nas videli kao konkurenciju. Mi smo ih videli kao starijeg brata i saveznika i težili da se spojimo teritorijalno sa Rusijom, a Rusi su zapravo u tom ključnom 19. veku u stvari gurali sve te tampone između nas i njih. Između nas i Carigrada, između nas i ovo i to. I projekat Rumunije i rumunizacije se također ne može razumeti bez toga. Kako je izobredenje Rusa? Mislim da si ti to hteo da kažeš u jednom trenutku na početku ove emisije. Tako, to su dosta bolne teme i to su i eretičke teme. To ljudi ne vole da čuju, ali šta da im radim? Znači, ja, ovo, ako hoćete da, mislim, pričamo nešto, da se lažemo, da se, ono... Nije, apsolutno, ja sam tako i razumeo, i kod vas emisije i ovaj kod nas ljudi to moraju da shvate jednu stvar. Mi nismo neko ko ne voli Ruse, daleko bilo, ili da smo protiv Ruse, ili ne znam da smo za ovo ili ono. Nego je prosto, suština jeste u istini, znači istina na kraju krajeva oslobađa, i da bi mogli realno da sagledamo situaciju, moramo da realno znamo na čemu smo. Rusi jesu naša braća i to je nesporna činjenica. Ali isto je tako da, kao što ni u životu ti brat neće uvijek pomoći 100%, ali tako da i isto je, istina jeste da smo i mi nekad nismo radili na korist Rusa, ali opet to ne, pa radi, naravno, ali je normalno to se predavati na taj način, a ne na način kao da sad po defaultu, kao ne znam... Da su oni bezgrešni i da njihova politika ili mi ili oni, sve jedno i tako dalje, ali je, šta je problem? Problem je što se to dogodilo. Znači, to stvaranje Bugarske egzarhije i stvaranje, kako se zove, Velike Bugarske, ono se dogodilo u ključnom trenutku. Znači, nije se to događalo u nekakvom, kako kažemo, manje važno. To se događalo u momentu raspada do tadašnjeg svetskog poretka i stvaranja novog, gde se stvaraju takozvane nacionalne države i gde se zapravo uobličavaju moderne nacije. Jer mi Bugare nemamo uobličene kao, može se reći, čak ni kao narod. Zašto je to vrlo fluidan? Zašto? Pa zato što prosto postoje narodi koji, čiji etnicitet je čvrst i postoji samo dok postoji država. Znači, a kad nema države, onda se oni rasplinjavaju. Zašto su se Bugari rasplinuli, znači, i praktično rasturili za vreme turske vladanje? Pa zato što ne postoji, znači, izvorno, znači, oni ne govore izvorno bugarskim jezikom, nego govore izvorno jezikom Srba, a nose bugarsko ime po plemenu koje je došlo u 7. veku i donelo svoje ime. Znači, da li je to pleme govorilo nekakvim turkijskim jezikom ili je govorilo nama srodnim jezikom, to su sad neke rasprave koje se vode, ali, znači, Bugari
do dana današnjeg pevaju o Kraljeviću Marku. Bugari imaju najvažnijeg svetitelja, kralja Milutina, čoveče, srpskog. Znači, njegove mošti su najbitnije, malte ne, jedne od tri, troje najbitnijih mošti, recimo, u Bugarskoj i svetilišta su kralja Milutina srpskog. Yes. Šta vam to govori? Pa to vam govori da je to u osnovi srpski narod. Znači, Vidovdan, slave, granica slava koja ide 60 km iza Sofi i tako dalje. I onda normalno, sve su to bili neki razlozi koji su toj nekoj germanizovanoj ruskoj eliti sredinom i iz kraja 19. veka govorili da ako Srbi mnogo dignu glavu, da će napraviti bukvalno novo Dušanovo carstvo. A to je zapravo i sam Carigrad. I onda to je, mislim, znači, prosto to je prava istina, a sad mi možemo sad tu da pričamo, ne znam, nije došao, jeste došao i tako. Kada si spomenuo Bugare, ja bi inače pozvao sve naše gledalce da zaista ukoliko su mogućnosti odu na preslačenje kralja Milutina, to je mnogo prelep događaj gde jako budeš ponosan što si Srbin i tamo te Bugari zaista sa velikim uvažavanjem prime i ophode se prema tebi, znači to je u novembru. Još samo jedna sitnica koju ti znaš, a koju ljudi ne smiju da zaborave, jednu stvar. Marica i granica ovog Vukašinovog kraljevstva je bila na granici Bugarske i Turske. Tako je. Kao tome. Tako je. Znači da shvate da ono što ste, bar i mi stariji što smo čitali u nekim narodnim pesmama i ono što bi preporučili današnjim deci omladine da čitaju, sve ono što se govori, znači u pretkosovskom ciklusu govori se o zemljama koje su danas većinskim delom Grčka, Bugarska, Albanija, ne znam, tako da je Crna Gora, znači države koje danas su izmišljene kao... Pa ti kad čitaš našu narodnu poeziju, ti čitaš te srpske nazive mesta i gradova, a uopšte nemaš predstavu da je to danas, ne znam, granica Bugarske i Turske, duboko u Grčkoj, ne znam, u Albaniji negde i tako dalje, mislim, to je... Ali, vidiš, znači, tu je ta izdaja naučne elite koja je nama prikazala te gradove i ta mesta i gradove, te teritorije kao zapravo nešto što ne pripada Srbima, nego nekakvim makedonskim Slovenima. I to je, znači, to je stvarno, da to su radili Cvijići i ekipa, mislim, oni su to pisali, pazi. On je pisao da ovamo, kako se zove, Bože, tada mi, Prilep. Grad Kraljevića Marka, da tamo žive makedonski Sloveni. Čekaj, oni sebe smatruju potomkom Kraljevića Marka. Kraljević Marko nije makedonski Sloven, čovjek je Srbin. Ima jedan autor, mislim spremno da se rilo njemu, i koji je kod nas dosta zanemaren i negde je skrajnut, mislim da će znati, koji je divne priče o tome pisao. To je Grigorije Božović i mislim da je vreme da, eto, pozovemo omladinu da se malo zabavi, da pročita u tim pričama, mnogi istine skrivene mogu da se pronaću. Mislim, nisu priče izmišljene, sve sa terena, on je zaista bio učitelj u tom trenutku tamo, on je puno postradao, jedna od velikih žrtava upravo te bugarizacije i makedonizacije srpskog stanovišta na tom području, kako ti kažeš, Šopluku zoveš. Jeste, pa dobro, kao Šopluk se otprilike zove. Kad sve ovo znamo, opet moram da postavim pitanje, jer sad ovo što mi pričamo i što ti znaš i što oni koji te prate, znaju i tako dalje, zar nije ipak potrebno da se oformi, recimo, ne mora to biti neki veliki pokret, ali da se uradi barem, kako da kažem, neki kružoci, neke grupice ljudi koji će ipak, da će se ceniti znanje, da će zaista učiti pravu istoriju, bez uplitanja tih, kako da kažemo, SF motiva i tih previše testosteronskih motiva. Mi smo bili, što ima jedan lik koji je dosta popularan bio nekad, što priča da smo svi bili princevi, princeze i tako dalje. I klinici ga vole. Ulaze u nekritičku priču, svi smo carevi, onda je meni uvijek bilo interesantno pitanje, čekaj, bilo radio neko u tom carstvu? Nije, pa nije. I smo svi bili princevi. Znaš, upravo zato što ti si u pravu, i slažem se ja s tobom, nekad ja se razmišljam da li vredi sve ovo pričati ljudima, jer ljudi žele generalno da budu robovi, oni ne žele da budu slobodni, barem veći deo ovaj naroda, ali onda razmišljam, upravo ako se radi tako pojedinačno, kao što radite vi, kao što još par nekih kanala radi ljudi i opšte koji to govore,
Uvijek će se naći neka budala ili većina da kaže, ma da, znaš, ono, kao, eto, on to sam priča, neki ludak tamo na nekom... Pa da, pa dobro, pa jeste. Nije to motiv da se negde udruže ekipa i da se, ono što sam rekao, postavi par nekih ciljeva i da računamo da za 50, 100, 200 godina će neko ostvariti neke ciljeve. Pa jeste. To sad u trenutku ne može. Jeste, ali ko će to da radi? Znači, to mora da radi neko ko ima kapacitete, na primjer, da, znači, ako sad, ne znam, ti snimaš emisije, montiraš, trošiš gomilu vremena, znači, svoju životnu energiju, imaš neke životne obaveze oko porodice, kad ćeš ti to da radi? Znači, nemaš, to mora da radi neko ko ima prvo personalne ličnostne kapacitete da može da rukovodi nekakvom grupom, to je ipak i talenat, a i neko znanje, i jedan višak energije koju moraš da imaš, i moraš da imaš i neke, možda i resurse, možda i neke finansijske resurse, da možda neke ljude motivišeš da budu deo grupe. Znači, naravno da bismo svi mi volili, pa naravno da bi meni bilo lakše, ne znam, da postoji tako nešto, ali ja apsolutno nemam nikakvo poverenje u to, niti veru da će se to ikad dogoditi, i zato ne želim to ni da gledam kao neku bitnu stvar. Jer, na primjer, evo, šta je, na primjer, dovoljno? Pa ne znam, arheolozi, bračni par Ćapin, oni su meni prihvatili da budu recenzenti knjige, koji su zvanični arheolozi, koji imaju, mislim, zavidne karijere u službenoj nauci, i, da kažem, prihvatili su taj rizik. Pregledali su knjigu, procenili su da je ona logički i materijalno ispravna, potpisali se, napisali recenziju. To je uradio, ne znam, Radovan Domjanović, još neki ljudi, znači, ja recimo, eto, to vidim, znači, eto, to je jedna grupa ljudi, znači, oni su praktično udarili neku overu na to što sam ja pisao, znači, ta knjiga, praktično, ne znam, Srpski pogled na svet, na primer, ona nije samo više moja knjiga, ona je na neki način dobila overu i tih ljudi, i eto, to je taj kružak, znači, danas, sutra, bilo kad neko bude pogledao, on će kaže, čekaj bre, nije to Aca samo, nego to su aminovali i arheolozi, i, ne znam, etimologi, istoričari i tako dalje. Ne znam, ili prvu knjigu gde je opet dva istoričara, znači Ozimić i Sanja Šuljagić i tako dalje. Ja vidim, znači, konkretni projekti, konkretni planovi, konkretni zadaci. Znači, hoćemo to i to, taj zadatak. Znači, skupljamo se radi tog i tog zadataka. Znači, da se ne skupljamo zarad toga da mi sad nešto tu kao jedni druge razumemo, volimo, ne znam šta, da stvaramo nekakvu emotivnu bliskost u tom gružoku. Imamo neki projekat, neki zadatak, neki cilj. Da. Hoćemo to i to. Ali evo ti, na primjer, sad pazi, znači, postoji puno ljudi koji se bave, nazovemo to, alternativnom istorijom. Pa ne znam što, nije, na primjer, neko napravio sažeto, na primjer, za osnovnoškolce, kao jedan paralelni vid, tako, istorije, kao, ok, ti učiš to u školi, ali evo, tati i mama će ti kupe neku knjižicu koja će koštati lupom 400-500 dinara i ti ćeš moći kući da imaš paralelno obrazovanje, kao što su Šipteri imali neko paralelno obrazovanje, odnosno, recimo, na srpski sistem, možda poređenje nije sasvim na mestu, ali čisto dajem primjer. Vrlo je primjereno, zato što se nalazimo u sličnoj situaciji gde moramo ponovo da osvojimo svoju državu potpuno. Pa da, i onda, recimo, na primjer, to. Zašto to niko nije primjer uradio? Šta čekaju? Šta čekaju svi ti ljudi? Svi ti što dižu te kipove i ti što pričaju kako smo sišli s nebesa i tako dalje. To znaju, a ne znaju da napišu to knjigče od 50 strana. Tako? Znači, ne znaju, nego, ma i ne znaju i neće, znači, to samo govori o njima. Evo, ja ću to da uradim, napisat ću i to. Znači, neću nikog da čekam, sve ću da napišem. Sve ću da uradim sam što god mogu, znači, dok me drže ove dve noge i ova glava, ja ću to sve da uradim. Znači, i neću nikog da čekam, znači, dok god mogu da radim, ja ću da radim, kad ne mogu, ja ću da klonem, i to je to. A, znaš, evo, ja skoro, ne znam, bio neki projekat kao, nije projekat, nego neka priča, problem kao cenzure. I sad kao treba da vidimo kako prevazići, kako dok još postoje ovi naši kanali, kako nešto to razumiješ. Znači, to se uvek pretvori u neke debatne klubove.
mi nemamo više te kohezione sile, znači to je bilo isto važno, znači kada se iz jalove razni procesi, razni projekti, razni pokušaji promjena, onda ljudi gube i veru i nadu da je uopšte ima smisla kao nekakve društvene pokrete praviti i u njima nešto tražiti neki izlaz, nego kao da uvek izlaz treba tražiti u nekakvom individualnom rešenju. Kako ja lično i moja firma ili moj kanal, ne znam, da preživi i da pređe do sutra, do prekosutra i tako dalje. Ima i toga. Pazi jednu stvar, znači ovde postoje državni organi koji vode politiku, vode ovu državu i vode na način kako je vode, tako da opet to i ne zavisi od nas. Mi tu se pojavljamo možda kao nekakav mogući korektivni faktor, mada recimo kada imaš ovakvu autoritarnu vlast, recimo kao što sada imaš autoritarnu vlast koja uopšte ne želi ni da čuje ni da vidi šta joj neko na domaćem planu suflira, osim šta mu kažu iz inostranstva, znači to mu je amini sve to pismo, kada mu neko kaže nešto iz inostranstva, a ovde znači ljude pocenjuje, maltretira, ne sluša i tako dalje. Tako da mislim generalno naš je tu upliv mali. Ono što ja kažem, eto, gde zaista postoji neka postoji neki napredak i što može da zavisi od nas, to je eto makar to da prosječan Srbin koji, eto, prati te naše medije, shvati da on nije ono kako ga prikazuje zvanična, na primjer, nauka, da on nije najgori u Evropi, da on nije slepo crevo u Evrope, nego da on zapravo potiče iz jedne civilizacije koja jeste kolevka evropske civilizacije. To ne znači da je on nadčovek, to ne znači da je on bitniji od drugih ljudi, lepši, pametniji, bilo šta. To samo prosto znači da mi treba da imamo još veću odgovornost u našem sadašnjem momentu i u budućnosti, jer ako su naši preci bili ti koji su zasnovali neku evropsku civilizaciju, onda mi treba da imamo odgovornost za njeno održanje, jer očigledno da neki drugi nemaju, pričamo o velikim silama. I, na primjer, eto, takav jedan pogled na svet bi bio, na primjer, po mojom mišljenju, lekovit, a mi možemo na to da utičemo. Možemo na to da utičemo, da stvaramo takvu viziju, jednostavno, da proizvodimo time bolje ljude. I to je uvek dobitak. Ako, posle, ne znam, ove emisije, jedan čovjek, ovo bude bolji, znači, to je uspeh.